Mislim da sam u nekim momentima jako emotivan za mene, tamburaši, društvo za stolom, to je najveći vrhunac provoda. Znači, može biti koncert, išao sam i na koncert, išao sam i u diskoteki, išao sam i u klubove, i u strani, i domaći, i rock, i ovo, i za mene najveći vrhunac provoda su tamburaši, vjerojatno zato što sam odrastao, vjerojatno dakle sam došao. Mislim, ja sam s mojom mamom zato išao sa 10 godina u Kovano, to sad možda zvuči loše, ali ja sam... Ne zvuči, i ja sam. Pa ja sam zahvalan na tome. Statum, ja. Ja sam zahvalan na tome, zato što ja bih volio da se ljudi ponašaju u kafani kako se moj tata ponašao u kafani. Sad je mali amatori i sve to, ali i dalje... Tako je, treba da pohvališ kafan. Tu apsolutno te podržavam. Pa to je, mislim da je to... Institucija. Tako je. I naučio sam i pesme, i kako se ponaša, i kako se peva, i kako se naručuje, kako se zove konobar, kako se pije piće, kako se sve... Kako se, ako se razbiješ čašu, kako se sve Pritom moj tata nikad nije razbio čašu. Nisam ga vidio da je razbio čašu. Ali, eto. Jesi ti ikad razbio čašu? Ja sam.